Ove su odlične kad ideš u Rašku, po onu malu, hej, čuješ? Gonzales, koliko je, hoćemo li ove? Ubiću ga života mi moga. Ne mogu. Ubiću ga ovdje pred svima vama. Ove ti je kad ideš u čaršiju da piješ kafu. Ja ne verujem. Bravo, kolegi. Evo ove. Evo ih. Nije, brate, mislite, evo ih. To ste. Ne, imaju još jade. Ove. Vidiš kakve su fabričke felne? Evo ti ovaj Mercedes ovdje. Evo ove. Jes. To nisu fabričke, bre, zaje. I nisi tebe ti zajde. Nisu fabričke. Ja sam menjao. A menjao si felme. Vidi, to nisu fabričke, ali smo mi izgubili, nemamo više tih felme. Majke mi, moje mile, on mene zajebao. Nema na lageru. Face, ali ja potpuno zaboravim. Ja majke mi ne verujem. Stavi kako hoćeš, završi ga samo i boli me kurac. Evo A što si izgorio Kašper ploča? Ne, blizu, jes. BMW-ovi su najbolji. Ove su lepe, brate, nešto su neće malo prevne crne. Ove su za u Kraljevo. Jel ti stiglo? Ja zaboravio. Ovo nisu loše, brate, stvarno nisu loše. Može, Gonzales. Dario, Nema veze milion. ovo je zebancija. Ja ću pišati ko se crta report, ti dođi. Ovo je znači propast. Ja mislim Promijenio je felne i ne može da mi vrati fabričke. Imam dio za njega, brate, imam dio. Može, ali moraš da platiš 300.000. Čuješ, možemo deal ovaj, brate. Prepišemo ključ za ključ sa svojom doplatom, čuješ? Šta ključ za ključ? Pa, hoćeš ove felge ovdje, ali mi doplatiš 300.000. Ubit ćete, boga me, bježi mi sočiju, boga mi moga. Voli ove felge ili ne? Ovdje neću, mrš. Te felge da dam. Ajde. Još ih dobi drugačije. Evo ih, vrati, vidi. Evo, iste. Može, super su. Super. Šta je super, krv ti jebem, šta je ovo? Toki, i ja ovdje dobit ću Francu, boga mi moga. Odo ja. Aj, kako? Nasmej se malo bimbalo, jebate. Aj, velja, Da se smijem, Ima. pa i ti bi se smijemo, bog te može biti. Evo me, ajde. Ovo cirku, bolje nego stari bilo. Alo, Ga turiraju, brate, ali ga turiraju i jebu ga. Evo, stavljam neku geju, neke felne oči, ne znam šta je ovo. Došao mi sa pink out, znam pink out. Ovaj se predozirao noćas, boga mi moga. Hoće da ga ti ubiješ. Za nekih 10-15 minuta, čim damo ovom malo da ga safta. Ajde. Ajde čekaj, završi ovi pa ćemo onda da prepišem. Vidi auto kako, ja? Šta mu fali jedan? Ne fali mu ništa, 300.000. Meni Luciano već dao cijenu, bre, beži u kurac. Koliko ti je dao? Šta to tebe je briga, bre? 100.000 ispod... Izlazi, bre. Vi još niste, aj idi. 38 račun. Jeste. Aj bre, da baš vidim kako ide ovaj. Ajde, sedaj. Evo piše, stiglo. Ne kudaš, idi tamo završi. 8.000. Samo presijavanje promijeni. To mu bacio malo bijele boje po tu, hajde. Šta da mi daš za 100.000? Zadrži kusur. Jebem to usta te. Šta imaš za 100.000, a? Oni do garaže. Ajde sad. Nađe li moju kume? Nađe jedno. Aj, vazi. Ma ja sam mu kupio da ga prodam. A nije, baš je dobro, ali. A jeste, ali ga svi imaju. Pa... Ljudi skupljaju pare pa kupe boljeg. Ja se ga vozio prva 2 dana. Pa ja bole tebe, ja je prva 2 dana, meni treba 15 dana skupim pare. Sad ćeš ti da vidiš moje. A neću BMW, bre, beću BMW. Jedino ako je za 100.000 može. Možeš i tu auto da uzmeš, znaš?
Dobro, pista, boli te jaja. Bili su mi na impound. A. Dobra je ta pista, jebe me sunce. Polako, sad ću ti reći, to ti mogu da se. Ajde. Aj prvo se izfleksaj koliko možeš s ostalima, pa mi onda izvuci to. Evo dalje. Ti mislio da je meni lako? Ma koji? Koliko ih ima, sam mi reci? Ovo auto mogu da ti dam, gledaj sad. Sad kad izvadi fiću, tačno znam, znači. Haja, I to Abarth. haja. Jel u VIP salon ima Range Rover? Al ne, ima Velar, a neću Velar, ima Vogue. Da, ne vem. Loš. Mislim, izaći će uskoro, ja mislim. Za njega ću ja. U prošloj sezoni sam ga imao, brate, najjači. I ovi su dobri. Ma jebem te usta. Sva auta su baš dobro hendlovana. Znači, ja ne znam koje sljedeće auto da uzmem. Mislio sam da uzmem onog Bentleya. Sviđa mi se. Continental ili Bentayga? Continental, naravno. A, dobre, nije loš. Ide dobro isto. Ova Probaj krug s pistom. pista je iskreno perverzija urađena. Nije nešto brza, ali brate... A mogu da zalijete na zapod, a? Da. Ali moraš ustaviti ove pragove. A neću da ga... Gledaj sa strane, a gledaj kako izgledaju. Ali znaš šta, neću da ga preterujem, iskreno. A ne, naprimjer ja sam malo pretera s ovim zadnjim, ali mi se Čini ti se. sviđa. Ne, ali znaš zašto, zato što ću... Meni se to sviđa. Ostavljam ga... Naprimjer ovo Kaži. sa strane masu lepše, kad ima. Jeste, ali znaš šta, ostavit ću ga jer ću ga prodati, ja sam ga bukvalno uzeo da ga prodam. Jebi ga za 280, koliko sam, 290.000 platio. U salonu je 400, mogu makar za 320 da ga uvalim nekom. Koliko toliko profit. A dobro, ne isplatiti se toliko da si imao za 30.000. Ja sam se cimo došao u Lučano od ozgo dovezu mi auto. Nisam se pomerio. Pa dobro. Volim ovo. Dobra je pista. Ne znam, ja ću uskoro uzeti onaj VIP. Ima tamo dobrih auta. A vidim da ima, gledaj ovog burazera. Je li ovo onaj Kozden? Gdje ti je majica, čovječ? Ostala kući. Ej, majko. Nije u mojim očima ni sekunde. On je da se trka onda mehanika. A šta će se trka, ajde. Šta ću se trka s tobom je? Ajde, dobro. Ja lično pripremio za tebe. Šta, je li viski neki? Da. Ajde. Da, moj kolega. Bravo. Koji sam ja bot? Ju. Kakva je ovo prašina? Gdje si direktore? Mašala, šta je ovo pljusak ovakav? Gdje si Šta je ovo? direktore? A ne Šta znam. ima? Evo.
O, Jesse. Hello, hello. Direktore. John, ajde ovamo. Kako ste direktore, kakva je situacija? Situacija odlična, pljusak, ubija ljude, pare u moj džep i tako dalje. Eto je brzo. Tako je, kolega John. Za tebe. Bože mi pomoći, sve poluzo. Ha je, jebi ga. Nice car, man. Znam da ti se sviđa. Momak, Naravno. imam jedan poklon. Sad ćemo da opljačkamo banku. Ozbiljno. Da. Meni si našao da pljačkam ja. Ti stavci. Ajmo. Dolazi. $52 po satu, kakva zarada. Šta je ovo? O, Jesse Malo kolega. Ovako, pošto si ti inače moj dobar prijatelj, jel tako kolega? Je zbog me. Pošto si ti bio bolničar koji mi je vas da izlazi u susret, jel tako kolega? Tako jest. Gospođo, samo da podignem, onu aktovku što sam ostavio. Da, tačno tako, gospođo moja. Moj S kim kolega, pričaš, nik nema nikog tamo. imam nešto za tebe. Kolega, izvolite ovu aktovku. Ovo ti je jedan veliki poklon od mene i od restorana. Mašala šišarka. Poklon. Nije kamata, nije ništa. Poklon. Izvolite. Čekaj. Koje je to sad? Šutke iz dva. Tu. Ne može preko kostrta error. Bog me. Ako hoćeš ti možeš ostaviti to u ovoj banci Paleto Bay. Mi smo inače dobri sa bankarima, to je moja vidi kako... I gledaj. Ti možeš to da ostaviš tu, jel tako? Tako je. I onda može, imaju oni svoju poštu, znaš, one blinde što prevoze novac. I to da ode do banke neke u gradu, ili ste više u gradu tamo, jel tako? Mogu oni meni odavde na račun odmah da uplate. Da. Pa ti ostaviti, nije pa one... Tako je najlakše. Da, tako, nego kako. Ajde, baci me do Garrisona. Da li vam je stigla lokacija? Jeste. Do Harrisona? Ma ne do Garrisona. Do Harrisona? Nije moj moćima, ne. Neću mi stići ni do Harrisona, ni do Garrisona, ni do jednog. Nije moj moćima. Ne, sve okej. Tako se mi misli. Ova auto ima malo lošije amortizere. Ima malo loših vozača. Nije ovo do vozača, ovo ti je do kola. Hvala. Hvala veliko. Ajde doći posle na viski, sam da uradim ovo. Nadam se da si svidio to. Ja šta nego. Ne zamjeri za kola. Popravit će se. Lakirer Mirko sve rešava. Top. Sad mu kupim auto pa čovjek. Ako ostane... Oooo, profi. Nije profi driving. Druže, imao sam jedan pištolj. La, šećera. Čuješ, prijatelju, imao sam jedan pištolj pre toga, ne znam ko mi je oduzeo. Jebem ga usta ga jebem ja. Nisi.
respekt, brate, imao sam. Zašto se pominuo na njih? Zašto je nešto na tebe? Neka ga. Ko je sad ovo? Džabe me revivaš kad je stavio na mene. Čekaj. Ma, džabe trči, imam drva na sebi. Ode u vod, ajde u vod. Pa, stiću ja nekad. Top. Ja i dalje gorim. Ja ne znam šta je stavio tamo, majke, ti gleda ono? Eto da mu se najebe majke priča. Au, brate, koliko ljudi smara. Nema Boga ga ne možemo naći. Pa? Vidi. Joj, jebeno. Ovo bre. Ne mu jebe majku u pičku mu jebe. Pa vidi to, cheater je. Ma da. O, ljudi, ja sam helikopter. Ugasi me, brat. Amin. Tako je najbolje, ajmo svi. Šef, pridružite mi se. Molim. Emote meditate. Evo, meditiram. Koji je broj to? Kucaš kosa crta emote i kucaš meditate. Sedite, braćo moja i sestro. Jebać je tvoj sad sve. Ga napaljeni. Ga budala. Gledam ova ne salko. Kakva je to makina? Gaz! Buši gume iza. To je to. A kurac kada ovo ne skreće.
Hvala. Ko ne može da je potrebno? Gle, Zorić ukrade mi auto. Gori. Otišao sam. Musavi se zapali. Musavi se... Nema veze, gorenje prižde. A pa zvuku da vas sve razne. Kako svino kleknuo. Nema jače nego kad neko... Daj mi pištolček jedan. Samo u stopalo pucaj. Vodi jedno, ne tebi. Nije mi dobro. Sad tek neće biti dobro. Manijak. Uj. Oba ali nekada neće ova mala, sad je najebala. Sad je najebala. Opa. Koljena pucaju. Diž me. Ja nemam tu mogućnost, mene kad zgazi ja sam jebo. A nije moj, brate. Maraj. Samo je stavio aimbot u koljena, ajde. Evo ti. Što pištu? Gdje pištu? Gdje da metak? Kako da gdje? A ovo ja, vjerojatno. Nije, ja sam kopio. Moguće je tako pa da... Pa vrate, treba sad sa Alo. A što mene je jadna? Mala, nemoj da me udara, ne bi vezo. Pa ja u lokalca? Ko tebe udara? Najbala si se. Op, aj. Ode oko. Sam smorio s ovim, ali dobra je fora. Vidi, nestao pištolj! Ja znam ko je Da ovo. misliš na ovaj pištolj? Taj pištolj. Nema metal. Alo, krade mi pištolj, pretrej sam i krade. Jesam tebi. Jesi, verovatno. Daj metke. Nema metke, nisam metke, 0 metka. Ajaj, jebim ti sunce. Jebim. Ja sam ga izbegao doktorski. Ovaj mi uzeo pištolj, nestalo mi meci kad mi vratio. Cool, daj da ti napom dođu. Thank you. Mašala kolačić. Nemoj da si uzeo. Ne tražujem. Sam ga dojaja. Profi rešavanje. Sad ćete dići, neće ja. Digni ga. Ne smijem ja da pucam šerife, ali... Jebu!
Pa radi ovaj šerif! Diži nas. Diži nas. A? Pa čekaj šta ga, ja, šerif upere pištolj u mene. Ja nisam ni pucao. Neću više. Vidi ga. Vidi ga. Otkud tebi pištolj taj? A u Petražu, kome sam? Meni je uzeo. Šta tebi? Meni uzeo.